Ovo je AstroPython u prevodu Astrofijaker. U klipu koji sledi slušate horoskop za juli, avgust i septembar 2026. godine za osobe koje imaju znak ili podznak u Jarcu. Vi ćete imati promenu na poslu, posebno oni koji su na početku znaka ili podznaka u Jarcu, a ostali malo kasnije. Prvo ćete osjetiti jaku nestrpljivost, nervozu, nemir i kao da vas mesto ne drži. Onda ćete morati da menjate posao ili način poslovanja. Jednostavno nećete moći više da radite to što ste do sada radili i na način kako ste do sada radili. Ako vam je posao vezan za neku vrstu komunikacije, dokumenti, knjige, kompjuteri, telefoni, vozila, putovanja, medijumi, televizije, radio, internet, portali, društvene mreže, onda će ta promena kod vas značiti da ćete kupiti neke nove kompjuterske programe, nove mašine, nova vozila ili jednostavno ćete uvesti nov način rada. Dosta od vas će početi svoj sopstveni posao jer više nećete hteti da radite za druge. Imaćete puno troškova što će vam izazvati veliku nervozu i brige, ali vaš bračni partner, bračna partnerka će sada imati više novca pa će vam malo biti lakše. Samo što ćete vi biti previše opsednuti novcem i kako da ga zaradite. Stalno ćete gledati na svoje okruženje, ko šta posjeduje, ko ima veću kuću, bolje auto od vas i ko ima više novca, oni ili vi. Takve misli će vam se stalno vrteti u glavi. Možda ćete dobiti nasleđe ili unovčiti već dobiveno. Dobiti nasleđe može značiti da će vam roditelji kupiti stan, kola, dati novac i tako dalje. Imaćete promenu i kod kuće, što će značiti da ćete renovirati ili da ćete dobiti novog člana porodice, ili ćete menjati adresu, odnosno da ćete se seliti. Ako ste slobodni, osobu za ljubav možete sresti preko poslovne komunikacije na putovanju u inostranstvo, preko prijatelje ili ste već prijatelji, a ako studirate onda na studijama, znači možete se upoznati preko vašeg posla ili preko posla te osobe, a to je kod vas uvek moguće. Druga mogućnost bi bila da se upoznate negde na nekom sportskom događaju ili na nekoj zabavi. Zato idete svuda gde se mladi okupljaju i tu možete sresti osobu za ljubav. A to su kafići, fitness klubovi, utakmice, splavovi, proslave, ali i svadbe i koncerti. Možete doživjeti slobodu i što se tiče vaše seksualnosti. Seks će imati veliku ulogu u vašem životu, pa čak će biti osnovni pokretač mnogim vašim akcijama. Ako ste u braku, vaš bračni partner, partnerka će imati više obaveza na poslu, pa neće imati vremena za vas, što može dovesti do zahlađenja vašeg odnosa. Uglavnom imat ćete dobro zdravlje, a ako već imate neki zdravstveni problem od ranije ili ako vam se sada pojavi neki zdravstveni problem, brzo ćete ga rešiti i sami već znate da je vama posebno štetno pušenje cigareta, pa ako ste pušač ili prekinite ili bar smanjite jer su vam pluća posebno osetljiva. A od vaše prevelike ambicioznosti možete imati problema sa krvnim pritiskom, posebno sada kada ste opsednuti sa novcem i svima što materijalno posjedujete, a posebno sa onim što materijalno ne posjedujete, a želite. Možete imati glavobolje, migrene i probleme sa očima, ušima i sa sinusima i sa svime što je vezano za glavu kao i svi u ovom periodu. Ako vi pazite na svoje zdravlje, naravno da se ništa od ovoga neće desiti. Ja sam Snežana, a za izradu horoskopa i razgovora možete me kontaktirati preko Vibera. Moj telefon je 00 389 75 55 8066.